igra se. Basket na ulice, samo nek igra se. Da me očekuje, na crtu stavljam sve. Basket na ulice, samo nek igra se. Igram za tim, srcem svim, na terenu džin. Basket na ulice, samo nek igra se. Teren dobro znam, sa mnom dimi se. Za publiku sve. Odlučni smo kada zaigramo, samo gledaj nas. Svaki je as, jedna šansa za sve. Igraj do pobede. Umirem od gladi. Ne znam šta ćemo da jedemo u ovom meksičkom restoranu, ali sutra ima da slistimo one... Reptili! Šta hoćete? Zvezda u usponu. Ej, luzeri, malo se šetate po gradu? I o čemu si ono pričao, Leo? Da ćete da nas slistite sutra? Vi ste oni koji će sutra da budu pojedeni. Reptili su najbolji. Od Čikaga do San Antonija. Nemate šanse protiv nas. Pomerite se, idemo na ručak. Hoćeš da budeš opasan? Hajde, pokušaj nešto. Ej, moja lopta! Pao si na strategiji betonskog zida. To nije igra! Nemate pojma šta znači fair play! Nije fair play. To je igra betonskog zida, kratki. Nisi čuo za to? Ruski trener nas je mesecima terao da stalno vežbamo iste pokrete. Naporno smo trenirali i naučili šta je strpljenje. Ako kažete da ti meseci treniranja nisu fair play... Zaslužili ste ovu malu lekciju. Puštaj me, gorilo! Aj! Hej, vraćaj se ovamo! Vrati mi moju loptu! Dosta mi je ovoga! Tehnički nokaut. A sutra, high five, uništit ćemo vas. Ništa neće da ostane. Srušit ćemo vas ovako. Šta čekate, držite? Koga ja treniram? Reptile ili puževe? Ko je ta devojka? Mislim da je ovo tvoje. Izvoli. Ja sam Selena, a ti? On se zove Mike, a ja sam Leo. Kako tako trčiš po zidovima, Selena? Kao da gledam neki film sa superherojima. Zdravo, Mike. Nadam se da ćemo da se vidimo. A ja sam Leo! Sutra igrate protiv reptila. Šta znate o njima? Pa, da su brzi kao munje. To je istina. Naročito mamba i žabac, a tu je i piton. On je majstor za trojke. Kreću se zajedno kao zid. Manevarski zid, čoveče. Sigurno su unajmili Dimitrija Popova. Toni, imam loš osjećaj u vezi sa ovim. Nikada nismo uspjeli da prođemo zid ni jednom. Odbrana im je nepobediva. Smetamo ti, Mike? Znam kako da prođemo kroz zid reptila. Ko je ta devojka? Neverovatna je. To je Selena. Samo treba da je pitamo kako to radi. Odlična ideja, Mike. Uvek je dobrodošla na treninge. Volela bih da igram u košarkaškoj ekipi kao i vi, ali tata mi ne dozvoljava. Zato vežbam sama. Wow!
Kako to radiš? Trudim se da mi svaki pokret bude što precizniji i efikasniji. Hoćeš da dođeš na naš trening? Toni je rekao da možeš. Toni? Koji Toni? Pa Toni! Toni Parker, ko drugi? Toni Parker? Onaj Toni Parker? Onaj tipi... ne mogu da verujem. On je vaš trener. Da, praktično nas je molio da nam bude trener. Šali se. Pa dolaziš? A gde to? Na naš košarkaški trening. A zašto bi to radila? Zato što je košarka njena velika... Nazdravlje, Selena! Vaša ćerka je neverovatno talentovana za... Ja sam tvoja vila spremačica, zar ne, tata? Tako je, ali ne samo to. Moja lepotica je i odličan đak. To mi je znak da idem da čitam beleške iz mikrobiologije. Tako je, moj san je da postanem lekarka. Selenin tata joj ne dozvoljava da dođe na naš trening. Čak smo joj rekli da si to ti, Toni Parker. Velika košarkaška zvezda. Znaš, možda ako bi ga ti pitao, morao bi da pristane, zar ne? Misliš? Sigurno. Ne bi mogao da ti kaže... Ne, Vaša ćerka je neverovatan talenat. Mogla bi da ima fantastičnu karijeru. njena karijera je u medicini. Gospodine, ako biste me samo saslušali... Molim vas, odlazite. Gospodine, molim vas, dozvolite mi da popričam s njom i pitam je. Dovoljno je velika da sama odluči. Dobro, izvolite, ali odmah da vam kažem, sport je ne interesuje. Selena, imaš posetioca. Toni Parker? Selena, tvoj talenat je potreban high five-u. Da li bi došla da treniraš sa nama? Naravno, probat ću ako želite. Ne mogu da verujem šta čujem. Zašto bi išla tamo? Nikada nisi volela sport. Rekli su da bih možda mogla da im pomognem. Samo dok te to ne ometa u učenju. Wow, ovo će da bude sjajno. Trening sa vama. Hej! Hvala, hvala. U čemu je problem sa tvojim tatom? Zašto moraš da ga lažeš? On to ne razume. Njemu je najvažnije učiti, učiti i samo učiti. U čemu je problem, Stella? Nikad nisi lagala roditelje. Odustani, Leo. Mislim da Selena nije devojka za tebe. Selena, video sam kako si prošla pored zida reptila. Možeš li da nam pokažeš kako to radiš? Bavim se parkurom. Kad god imam isporuku, zamišljam da sam na stazi sa preprekama. Ovako. Ja to nikad neću moći da uradim. Pa, šta kažete? Ali ne pokušavajte ovo bez mnogo vežbanja. Selenin talenat je neverovatan, ali na košarkaškom terenu nema nameštaje, stepenica, ograde. Kako će sve to da nam pomogne? Dobro pitanje, Stella. Ali imam par ideja. Na Seleninoj stazi s preprekama ona je sama. Njeni saigrači su stepenica, stolice, ograda. Na terenu saigrači su tvoja ekipa. A na vama je da igrate zajedno. Opala! Dobar pokušaj, možeš ti to? Koju god poželiš, Leo, tvoja je. Ali ova devojka je majkova. Koju god poželim. Da li to uključuje i tebe? Izvini, nisam dobro procenila. Pa, to nije, I mislim... problema! Hoće da kaže da nema problema. I ne zaboravi, ja sam Leo.
Ova devojka je opasna. Šta da radimo, treneru? Osveta je jelo koje se služi hladno. Čak i ako je to jelo slučajno meksičko. Samo treba da budemo okretni i usklađeni. Baš tako. Možemo i da vežbamo zakucavanje penjanjem uz nosač. Samo se koncentriši na koš, Mike. Zamisli da je koš nešto što najviše želiš u životu. To će da ti da krila da dođeš tamo. O ne, večeras radim u restoranu. Treba da idem, ćao! Idem do koledža Magica Johnsona da vidim da li ima mesta za Selenu na treninzima. Klinci, vi naručite picu. Zamisli da je taj koš nešto što najviše želiš u životu. Šta mislite, šta Mike treba da uradi sa Selenom? Ja mislim da se tebe to ne tiče. Očigledno je da se Mike sviđa Seleni. Mislim da ne mora ništa da radi. Mora da se opusti i čeka da Selena napravi prvi korak. Ja mislim da se gvožđe kuje dok je vruće. Mike, jel se tebi sviđa Selena ili ne? Jer ako ti se ne sviđa, ja ću da se ubacim, može? Da, sviđa mi se, sviđa mi se, sviđa mi se, sviđa mi se. Wow, eno Selenine sobe. Šta ako razbijem prozor? Šta sada radimo? Mike, šta radiš tu? Udeli joj kompliment. Nešto o njenim očima. Selena, ti imaš 2 oka. Pa da. Pitaj možete li da se vidite. Mogu da dođem na tvoju terasu? Terasu? Ali ja nemam terasu. Namučili smo se s Dimitrijem Popovim. Naterao me da nađe mišiće koje nisam ni znao da imam. Da! I nećemo da dozvolimo da nam upropastiš naporan rad. Držite, momci! Prekinite! Slušaj, vidio sam da pomažeš high five. Nastavi tako i odgovarat ćeš meni lično. Pustite je! Još si tu! Princ na belom konju dolazi da spase princezu. Svi na njega! Rekao sam da je pustite! Šta se to dešava? Idemo, momci! Neka mi neko ovo objasni. Tata, sve ću da ti objasnim. Napadnuta sam, Mike me je spasao. Sklanjaj se od moje ćerke! Neću da te vidim da treniraš ili čak razgovaraš sa tim košarkašima. Nikad više! Razočarala si me, Selena. Dovodiš momke ovamo noću. Ali tata, došao je da me spase, stvarno. Reptili kažu da sam kao stenica. Ja mislim da sam više osica. Dobro si. Dobro si se setio da dođeš. Pljeskao si me, sećaš se. Ako nas Toni vidi da dolazimo u ovo vreme, trčat ćemo krugove oko terena dok... Šta se ovdje dešava, momci? Ništa, išli smo u razgledanje. U ovo doba razgledanje. Na šta ti ja ličim? Toni, Mike je ozbiljno povredio levi članak. Nije to ništa, samo treba da se odmorim, bit će sve u redu. Vidjet ćemo kako je sutra. Dobro jutro, narode, danas je utakmica. Da li te ovo boli? Istegao si ga, ne možeš da igraš danas. Moralo je i to jednom da se desi. Ne, imam rešenje.
Selena, ona može da me zameni. Halo? Zdravo, Selena. Dobar dan, Toni. Da li može da zameniš Majka? Da zameni Majka? Pa daj, treba nam dozvola tvog oca. Jel mogu da popričam sa tvojim ocem? Naravno, sačekajte. Da, halo, Gospodine ja Carlos, sam moj da li bi otac, Selena mogla da nam Carlos, zameni Majka? naravno. Znate, zaista nam je potrebna. Biće mi čast da moja Majka se ćerka igra sa povredio, vama. a ona je veliki Reći ću talent joj da za sport, krene ona je što basketbol. pre. Da. Baš čudno, Selenin otac zvuči baš piskavo pored telefona. Sve je u redu. Da! Tata, izvini zbog ovoga, ali skroz sam zaboravila. Imam domać iz biologije za sutra. Mogu li da idem da ga uradim? O, da, samo izvoli, duša. Moja ćerka baš voli da uči. Baš sam ponosan na to. Ma daj, Toni. Nije valjda dotle došlo. To su high four! Sredili bismo vas 5, ali 4, uništit ćemo vas! Imamo malo iznenađenje za vas. Ne možemo ništa po pravilima je. Dokle god je pre utakmice mogu da izvrše izmenu. Mogu da joj polomim rebra. Nesreće se često dešavaju, znaš. Ne treba nam povreda da je izbacimo iz igre. Uvijek treba da si korak ispred protivnika. Halo? Moja ćerka na košarkaškoj utakmici. Ali to neka šala. Ona radi domaći iz biologije. Kako mrzim ove pozive. Mislim da nam gospođica košarkašica neće dugo smetati. Upravo sam osjetio promaju. Da nemate rupu u tom vašem zidu? Izgleda da imate grešku u putanji. Selena, da li je to taj domaći iz biologije? Mislim da bi vam bilo udobnije na tribinama. Šta moja ćerka radi ovde? Nisam joj to dozvolio. Ali gospodine, preko telefona vi ste rekli da je u redu da Selena igra sa nama, zar ne? Telefon? To ste izmislili. Mogu sve da objasnim. I to se dogodilo. Selena, lagala si svog oca, a lagala si i mene. Šta imaš da kažeš? Ne razumem, Selena. Ti ne voliš košarku. Tvoja prava ljubav je medicina. Ne, nije, tata. Obožavam košarku, a uopšte mi nije stalo do medicine. Molim, ali uvek si mi govorila da ti je... Lagala sam, zato što sam znala da to želiš da čuješ. Da bi bio srećan. Tebi je stalo samo do škole. Morat ćete da pobedite bez mene. Čak i vas 4 može da pobedi reptile. Vidimo se. Ne! Želim da završiš utakmicu, dušo. Samo želim da budeš srećna.
košarka je jedini razlog što sam lagala. Inače uvek govoriš istinu. Šta je onda s Majkom? Šta se dešava? Sviđa ti se? Između mene i Majka nema ničega. On igra košarku, a ja volim tu igru. To je sve. Misliš da ti verujemo? U redu, priznajem, sviđa mi se. Mislim da je njegova panda strana skroz slatka. Predivno! Kako je moguće da nisam video tvoju ljubav prema košarci? Kada sam bio dečak, želeo sam da postanem vatrogasac, ali su mi roditelji rekli da je to opasno. Prati svoje snove, draga, i postani košarkašica. Bio sam na koledžu Magica Johnsona i ima mesta za Selenu na studijama sporta i košarke. Hvala ti, Toni. Nema na čemu, Selena. Sjajna pobjeda, high five. Mike, sad je prilika da se pobrineš i za taj članak. Mike, gde je on? Je neko video Majka? Mike, šta radiš ovde? Hoćeš da siđem? Mogu li da dobijem poljubac? Ako ne mislim da ću da padnem. Šta, sa Selenom je? Drago mi je zbog njega. Odrastao je.